Sad ću da ga izgazim. Upozorenje. Sve scene su izmišljene i svaka sličnost sa stvarnim situacijama je slučajna. Znak usklika. Ura, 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 ura. Stefane, jesmo ti? Da, ja sam Stevan. Ja sam mislio da ako imaš nekih novaca. Opet si zapun neke nevolje, opet se drogiraš. Koliko ti treba, pa? Ako ti nije frka, samo malo, boli me, evo, srce me boli, ali moram da ti tražim kintu neku, sve me boli, nemam pojma šta mi je. Ova zima došla pa me sve nakosti mi otišla. Ama koliko ti treba? 100 miliona marka. Ne, čakaj. Nemoj da plaćaš, pazi. Tepih mi kvasi, stani. 200 miliona. Maraka, ako imaš, ja bi ti vratio, brate. Evo, i radim prinudno u trafici. Ne vredi, brate, nemam toliko para. Pa ne za tebe. A to je zato što sam ovako mali, gadan. I nosim tu odeću i Stefanu. Ostavi me! Ostavi me! To nije to ništa. Joj, što me boli glava. Što me boli glava. Znači, nećete mi daš pare, a? Pa sad ću se da ti sručim, bre! Sad nemaš pare, nikada nemaš para. Sešću. Ajde, onda smo se dogovorili, ja sutra u podne donosim vreću ispod mosta. Ti dođeš, metneš novce, ja ću doći posle podne po vreću, novcima u njoj i odneti kući da platim račune, da platim za pijacu, sve da platim. Hvala ti, brate, neću ti nikad zaboraviti. Od uvek si mi se sviđao, tajne simpatije sam gajio samo prema tebi. Ne prema onom debelom čaletu, nego... Sve tu u redu, ali ja nemam para. Jao, ode pritisak opet u kurac. Nemam para, znati, to je samo pristiviće para, a sada, gotovo je, pej lampa. Daj mi lampu da završim. Jao, te se ogasi. Onda je, ajmo tu za čokoladu, pa ajmo tu. Neka curi krv da vidi sve, da nema para. Ostavi mi lampu. Kucko! Ostavi. Šta radiš tu? Odem da. Pa jesi li ti normalan? Imbecilu jedan. Sredi me, ne da su tu gosti. Gosti su tu, budalo. Dere se ko magarac. Debeli. Jedan magarac je dovoljan u ovoj kući, a to sam ja. Sedi ovaj orman. Imbecilu glupi. Važi, tata.